Pouke svetog Tihona Zadonskog. Bog nas gleda i dela naše i pomisli naše ispituje. Ništa nije od njega sakriveno, učinjeno i danju i noću, jer za njega su i dan i noć isto. On zna i ono što ćemo učiniti, pomisliti i govoriti. I svaki naš postupak, reč i pomisao u knjizi svoje zapisuje. Ako neko kakav greh čini javno ili tajno, ako krade, ubija, bludniči i druga bezakonja čini, njegove oči to vide. Ako neko zloslovi, huli, psuje, kleveta, bogohuli i druge bezakonite reči govori, njegove svete oči, uši to čuju. Ako neko u srcu svom poželi šta loše ili zlo, on to zna. Ako neko mrzi, prezire bližnjega svoga, ako se ljuti na njega i želi da mu se nekako osveti, to čini pred njim i zato će platiti. Razmišljaj o ovome, hrišćanine, i čuvaj se greha i bezakonja pred svevidećim okom Božijim. Pogrešno i bestidno pred ovozemaljskim carem čovekom, pred vlastelinom, pred ocem telesnim, pred bilo kojim častnim čovekom bezakonje činiti, jer ta bezakonja njih vređaju i povređuju. Kako je tek onda pred veličanstvom Božijim ponašati se grešno, bestidno i strašno? Ti njega ne vidiš, ali on tebe vidi, jer je tu kraj tebe. Jer je tu kraj tebe. Nemoj ga gneviti i bezakonje pred njegovim veličijem činiti, da te ne bi zatekao njegov sud pravedni. Praštite, braće i sestre. Nama grešnima jedni drugima da se u miru pomolimo i da naša molitva bude ugodna Gospodu. Prokimen glas treći, veliča duša moja Gospoda i obradova se duh moj Bogu spasu mojemu. Veliči duša moja Gospoda i vozradova se ja duh mojo Bozje spasje moje. Što pogleda na smernu sluškinje svoje, jer gle oca će me zvati blaženom svi naraštaji. Veliči duša moja Gospoda i vozradova se ja duh mojo Bozje spasje moje. Veliča duša moja Gospoda i vozradova se ja duh mojo Bozje spasje moje. Čitanje poslanice Filipljanima i Rimljanima svetog apostola Pavla. Braćo, neka je u vama ista misao koja je u Hristu Isusu, koji budući u obličju Božijem nije smatrao za otimanje to što je jednak sa Bogom, nego je sebe ponizio, uzevši obličje sluge, postao istovetan ljudima i izgledom se nađe kao čovek. Unizio je sebe, bio poslušan do smrti, i to do smrti na krstu. Zato i njega Bog visoko uzdiže i darova mu ime koje je iznad svakoga imena, da se u ime Isusovo pokloni svako koleno što je na nebesima i na zemlji i pod zemljom, i da svaki jezik prizna da je Isus Hristos Gospod na slavu Boga Oca. Braćo, mislimo da će se čovek opravdati verom bez dela zakona, ili je Bog samo Judeja, a ne i ne zna Božaca? Da, i ne zna Božaca, jer je jedan Bog koji će opravdati obrezanje iz vere i neobrezanje verom. Ukidamo li dakle zakon verom? Nikako, nego zakon utvrđujemo. Šta ćemo dakle reći za Avrama, oca našega, da je postigao po telu? Jer ako se Avram delima opravda, ima hvalu, ali ne pred Bogom. Jer šta kaže pismo? I verova Avram Bogu, i to mu se uračuna u pravednost. I duhovi tvojemu... Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Premudrost prosti uslišnji svatog evangelja, mir sjem i duhovi tvojemu. Tvoje svatog evangelja, stenje. Hvala tebi,
pazimo. Reče Gospod, svaki odakle koji sluša ove reči moje, izvršuje ih, uporedit ću ga sa čovjekom mudrim, koji sazida kuću svoju na kamenu, i udari dažd, i dođuše vode, i dunuše vetrovi, i navališe na kuću onu, i ne pade, jer bješe utemeljena na kamenu, a svaki koji sluša ove reči moje i ne izvršuje ih, biće sličan čovjeku ludom, koji sazida kuću svoju na pjesku, i udari dažd, i dođuše vode, i dunuše vetrovi, i udariše na kuću onu, i pade, a pad njezin bijaše strašan. I kada završi Isus reči ove, divljaše se narod nauci njegovoj, jer ih učaše kao onaj koji vlast ima, a ne kao književnici i fariseji. A kad siđe sa gore za njim, pođe mnogo naroda, i gle, dođe gubavac i klanjaše mu se govoreći, Gospode, ako hoćeš, možeš me očistiti. I pruživši ruku, dohvati ga se Isus govoreći, hoću, očisti se. I odmah se očisti od gube svoje. I reče mu Isus, gledaj, nikome ne kazuj, nego idi pokaži se svešteniku i prinesi dar koji je zapovjedio Mojsej radi svedočanstva njima. Otide Isusu krajeve Tirske i Sidonske, gle, žena Hananejka iziđe iz onih krajeva i povika mu govoreći, pomiluj me, Gospode, sine Davidov, kćer moju mnogo muči đavo, a on joj ne odgovori ni reči. I pristupivši moljahu ga učenici njegovi govoreći, otpusti jer viče za nama, a on odgovarajući reče, ja sam poslan samo izgubljenim ovcama doma Izraeljeva, a ona pristupivši pokloni mu se govoreći, Gospode, pomozi mi, a on odgovarajući reče, nije dobro uzeti hljeb od dece i baciti psima. A ona reče, da, Gospode, ali i psi jedu od mrva što padaju sa trpeze gospodara njihovih. Tada odgovori Isus i reče joj, o ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako hoćeš i ozdravi kći njena. Od onoga časa. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Evo, braći i sestre, čuli smo pouke Svetog Tihona Zadonskog. Čuli smo dva apostola i dva evanđelja. U ovom prvom evanđelju Gospod govori o ludom i budom čoveku. Mudar čovek, kaže, će sagraditi kuću svoju na kamenu i doći će nevolje i kiše, iskušenja i kuća će ona stojati. A ko je taj mudri čovek? Znači, onaj koji sluša i ispunjava reč Božju. Mi se često obespokojimo oko naše dece, oko naših rođaka, prijatelja i tako da koji upadaju u razne nevolje. I hoćemo da nekako nekom kao mađioničarskim štapom da rešimo te probleme, da dođemo do nekog velikog duhovnika, pa on samo da kaže jednu reč i da to prođe i tako dalje. Međutim, ovo je suština naša. Kako gradimo, tako će nam biti. Znači, sve što gradimo na Hristu i na zakonu Božijem, to je kuća na kamenu. Znači, tu kuću neće srušiti ni iskušenja, ni ništa. Ne treba mi da se bojimo vračara i vračbina, nego da se bojimo greha našeg. Znači, ni vračbine, a ni đavo ne može da nas napade ako mi živimo u zakonu Božijem. Znači, naše je samo da gradimo kuću na kamenu, a to je znači da slušamo reč Gospodnju i da izvršavamo. A gde je reč Gospodnja napisana? Pa napisana je u Svetom Evanđelju, napisana je u Svetom Pismu, u Novom i Starom Zavetu.
To su knjige koje mi treba da čitamo stalno. I psaltir. Psaltir je sve što ima u Svetom pismu imaju psaltiru. Samo je tamo malo pesnički, da kažemo, skraćeno i simbolično. To su knjige koje mi stalno treba da čitamo. I tu ćemo onda da se punimo znanjem, istinskim znanjem. Jer Gospod je rekao, zemlja i nebo će proći, a moja reči neće proći. Znači sve što je Gospod rekao. I rekao je, ja sam put i istina i život. Ne možemo da se pouzdamo u nauku koja nas laže na svakom koraku, pa posle 50 godina kaže ono što je bilo pre 50 godina, to sad više ne važi. I tako dalje, i tako dalje. Ali možemo da se pouzdamo u reč Božju, jer je za nju rečeno da će nebo i zemlja proći, a reči njegove neće proći. Znači, tu mi treba da gledamo, svako da gleda sebe i da popravlja sebe i da ne budemo sujetljivi, što kaže. U ovom jednom apostolu kaže, Gospod, iako jednak po ipostasi sa ocem, nije našao to za otimanje, znači, nego je sebe činio uvek manjim od oca. Znači, Gospod uvek kaže, otac dela, pa ja delam. I uvek se poziva na oca. Zašto je Gospod to pred nama radio? Pa da ne bi stalno vikali to ja. I pozivali se na sebe. Mi radimo upravo suprotno ono što đavo hoće. Znači, kad neko nekoga pohvali, mi on na sebe pohvali. I odmah ističemo sebe. I odmah kaže, a ja, kako sam ja? Ne kaže, kako je čovjek lepo nešto uradio, nešto bogugodno. E, kaže, ja što sam uradio? Ja sam još više. I gde je naša plata? Ode naša plata sa nebesa. Znači, bit će pohvala od čoveka, reći, pa baš fino. I to će biti naša plata. Znači, ako... Kao što Bog vidi sva naša zla dela, kao što je rekao Sveti Tihon Zadanski, u ovoj prvoj pouci, znači, i ono što mi krišom radimo, Bog zna. I ono što pomislimo, krišom, Bog zna. Bog zna sva naša loša, ali zna i svako dobro naše. I svetitelji se trudili da samo Bog zna njihova dobra dela, a da ljudi ne znaju. Koliko je bilo svetitelja koje su smatrali da su bludnici, da su strašni, da su grešnici, tukli su ih i pljuvali po ulicama, a oni su išli, recimo, svake noći spašavali po jednu bludnicu, davali joj pare da sedi s njima i oni se molili Bogu da ne bi bludničili i da bi je izvukli iz toga zla. A su na sebe navukli gnev celog grada i tako dalje, pa se posle otkrilo po moštima da su bili sveti. To mi treba da radimo, treba da krijemo svoje dobro delo. I da shvatimo jedan put da sve što dobro uradimo, to je od Boga, to je Gospod kroz nas uradio kad smo bili malo smireni i opušteni i kad nismo ni na koga lajali, kad nismo ni na koga bili ljuti, gnevni i tako dalje. Jer onda treperimo po frekvencijama satane. Znači, i onda naša molitva ništa ne može da uradi. I onda ni Gospod kroz nas ne može nešto dobro da uradi, nego đavo radi kroz nas ono što je loše. Znači, čiji ćemo biti instrument? Dao nam je Bog slobodu, mi biramo to. Hoćemo li biti satani ili ćemo biti gospodni? I ne možemo služiti malo Bogu pa malo mamonu. Ovaj svet je takav, što kaže, svet je, zapad je pao pre 1000 godina i ne može da se podigne. I propada ogromnom brzinom. I ne može tamo da bude spasenje. Može da se ode malo na zapad, što kaže, se zaradi neki dinar, ako je čovjek baš u teškoj situaciji. Ali bolje je živjeti u siromaštvu i živjeti ovde, nego, što kaže, živjeti na zapad. Jer ne znamo šta će onda naša deca biti. Kad tamo odrastu, kad tamo škole završe i tako dalje, i kakvi će zakoni u buduće biti, što mi neće smeti da se krsti dete do 18. godine i takve stvari. To više neće biti Srbi, bit će neki drugi. Bit će Amerikanci, Austrijanci i tako dalje. Znači, suština je da gradimo svi kuću na kamenu. Da gradimo na Hristu, na Hristovom zakonu i onda da se ne čudimo zašto nam deca propadaju. Deca koja ne ide u crkvu,
koja se ne mole Bogu, koja nismo naučili. Nije odlazak u crkvu da ode za veliki petak da upali sveću. To mora tako da bude. Znači, imamo dva puta. Jedan je put da biramo ovaj put sa Gospodom i to je lakši put. Drugi put je, što kažem, put greha i to je teži put. Gospod hoće i tako da spase. Kako će da ih spase? Kroz teška stradanja, kroz teška iskušenja, kroz drogu, kroz upadanje u najgore moguće grehove. Znači, to sve mora tako da bude. Ko nije sa Bogom, on mora da prolazi kroz to. To je put i Gospod može i na taj način da spasi čovjek. Da se na kraju pokaje i opameti i tako dalje, pa da se spase. Znači, a mi sa našim brigama i tako dalje, stalno i stalnim zamišljanjem da će nešto loše da se desi, briga je molitva za ono što nećemo. Znači, mi tako, da kažemo, privlačimo zlo u svoj život. Nema brige. Ako imamo iole vere u Boga, mi treba da uradimo ono što možemo da uradimo, a da ostalo prepustimo Gospodu. Ako ta deca ne slušaju, kojih mi nismo naučili kad su bili mali, mi smo krivi. I ne možemo sad da sikćemo i da vičemo njih što nisu, što kaže članovi crkve, onako kako treba. Možemo samo da se molimo za njihovo prosvjetljenje i da činimo dobra dela i da čekamo. Zato što Gospod može da reši svaki problem, ali u njegovim rukama su rokovi. Koliko treba, to samo Bog zna. Znači, ako imamo vere i ako imamo nade, onda ćemo se tako i moliti i tako će nam biti po plodovima. Plod će postojati od naše molitve. Ako smo mi stalno u brigama i rasejani i prezabrinuti, stalno razmišljamo i zamišljamo šta će se zlo desiti, pa desit će se. To zlo će se i desiti. Kakve su vam misli, tako vam život, kaže starac Tadej. Sve ide iz glave. Znači, hipofiza kontroliše sve ostale žlezde u telu. Ako smo u glavi poremećeni, niti će da radi štitna žlezda, niti će srce, niti će ostali organi, sve će biti poremećeni. A mi to sami sebi radimo. Sami sebe, ovo što kaže, uništavamo sa tim pretaranim brigama i stalnim, znači, ako smo naučili decu kako treba, zato treba da učimo decu od malena. Znači, čim se rodi, da ga krstimo sa 40 dana i da ga vodimo u crkvu i da ga pričešćimo, onda se useljava Hristos za sva vremena i takvo dete će imati već rasuđivanje sa nekoliko godina. Ako mi čekamo, kako katolici čekaju da dete zapamti svoje krštenje, šta ti ja znam, prvo pričešće, dete se već, da kažemo, napunilo zlom, već posle 6. i 7. godine počinje da ulazi greh i da se naseljava. Znači, što kasnije, to je teže. Mi imamo veru istinsku, u kojoj je sila Božja. I ne poznajemo i ne koristimo. I zato smo takvi jadni i čemeni. Sve nekako se svodi na farisejstvo neko, da neka pravila ispunjavamo i sad nadamo se ako ispunjavamo pravila. Gospod neće pravila. Gospod je došao i mjesto zakona je propovedao ljubav. Ljubav je iznad svih zakona, iznad svih pravila. Datan je ovaj život za radost, datan je brak i porodica za radost, a ne za mučenje. Da mučimo jedni drugi. A zašto mučimo? Pa zato što ne čitamo evanđelje. Zato što nam tamo tačno piše kako treba da savladamo svaku tu muku i svaki taj problem. Tako da, počnite malo da čitate. To je knjiga koja ne sme da se prestaje da se čita. Znači, kad dođemo do kraja, idemo opet na početak. Novi zavet da pročitamo 10 puta, pa onda može i stari. Novi zavet je psaltir stalno. Pa koliko možete, po 2 psalma čitajte, ali da znate šta ste pročitali. Po 1 ili 2 pasusa evanđelja, ali da znate šta ste pročitali. A kako budemo živjeli, kako budemo kuću gradili na kamenu, tako ćemo bolje i to sve razumeti. I onda će nam Gospod dati darove, darove rasuđivanja, da možemo da shvatimo šta je od Boga, a šta nije od Boga. Može nauka da priča šta god hoće, ali mi ćemo shvatiti da laže. Kad laže. Eto tako, braći, da se probudimo, da se fokusiramo. Najvažnije naše spasenje i to treba da nam bude glavni fokus naš, a ne ekonomija i
fakulteti, kamioni, avioni. To ništa nećemo da nosimo sa nama kada odemo iz ovog sveta.